Ali zaista kada se mi predamo Bogu potpuno, kada mu se otvorimo, onda se on otvara i nama i pomaže nam u svim aspektima životnim. Eto meni u ovom životnom aspektu, gde sam ja sad u ovom svom životnom periodu nekakav predavač. I stvarno, ako idemo na liturgiju, ako se pričešćujemo, ako se ispovedamo, ako postimo, s druge strane, kod kuće imamo svoje molitveno pravilo, čitamo Sveto pismo, jednom rečju predajemo sebe Bogu, otvaramo, nemoguće je da Bog nije onda uz nas i da nam ne pomaže u svim segmentima našeg života. To je prosto tako. Ako Bog nešto ne može, a On može sve, ali ako nešto ne može, On ne može da se otvori i preda ljudskoj duši koja se njemu otvara i predaje. I zato i ovoga popodneva je opet došlo do te radosti, opet došlo do potpunog osveženja, kao da sam bio 7 dana negde na nekoj planini na odmoru. I to je ta lepota zapravo te jedne žrtve koje mi uvek prinosimo. Znači, potrebna je određena žrtva da se prinese Gospodu Bogu kroz molitvu, kroz malo eto bdenja, kroz malo gladi, kroz malo žeđi, ali ne traži Bog od nas da mi crkavamo i skapavamo. Ne, ali malo da mu kroz taj trud prikažemo koliko nam je stalo do njega. I onda on neuporedivo više, neopisivo više nama pruža svoje ljubavi i svojih moći i svojih potencija od onoga što smo mi malo prineli. Eto, malo sam pročitao neku molitvu, eto, nisam odspavao tog popodneva, eto, pričestio sam se te nedelje, a toliko bogato mi zapravo dobijamo od njega. I zato po ko zna koji put zaključujem zaista da nema brige. To je kao kad bi rekao sebi, jao, pa eto, juče sam disao i prekjuče sam disao i nakjuče sam disao, a kako ću danas da dišem? Pa disat ćeš, jer Duh Sveti, Bog diše kroz tebe, kroz tvoj metabolizam, kroz tvoj respiratorni sistem, kroz tvoj vegetativni, neurovegetativni sistem. Ne treba ni da misliš o tome. To neurologija naziva vegetativni nervni sistem, to je onaj nervni sistem koji nije pod kontrolom svesti. A to je zapravo Duh Sveti koji nama pokreće naš digestivni sistem, naš kardiovaskularni sistem, naš endokrini sistem. Mnogo ja znam šta radi moja nadbubrežna žlezda, šta radi moja tiroidna žlezda. Mnogo ja znam. Ali Duh Sveti u nama, kao što kontroliše sve moguće galaksije i galaktičke magline i milijarde i milijarde sunaca i zvezda i planeta koje u savršenom ritmu, evo već ko zna od kada, funkcionišu tako, i na mikroplanu, ovom mikrokosmičkom našem telu, sve savršeno funkcioniš. A mi stalno nešto brinemo i brigujemo i vidimo u stvari kada mu se predamo i kad prođe neki period i vidimo da je sve bilo kako treba i onda opet i tada osjećamo malo i neku grižu savesti čak, jer kroz to pokazujemo našu svoju slabost i neverje. Tako da, kucajmo i otvorit će nam se. A što se tiče Armagedona i toga, znate, mi živimo u vremenu Armagedona i on niti će biti za 5 minuta, on je neprestano. Mi živimo u našoj ličnoj borbi i ne treba da očekujemo da će ona biti ne znam kada. Za nas je Armagedon i za nas je kraj sveta naša smrt i mi treba u našem životu da damo sve od sebe. A što će biti kasnije, da li će se ovaj svet nestati za 1 dan ili za 1000 godina, to nas uopšte ne treba da brine. Tu mi upadamo jednu histeriju, znate, i to je jako loš. A tu u stvari, ona je pomenula Antikrista i Satanu. On je taj koji nas uvodi u te priče, u šesticama, u strah. Baš on. Baš on. Nama ne treba strah. Hrišćani su bili neustrašivi. Ja sam uz Gospoda Boga. Mene ne zanima nikakav žig, nikakve šestice. Ja imam krst oko vrata. Ja prisutujem na liturgiji. Ja se ispovedam, pričešćujem. Ja imam svoje molitveno pravilo. Ja sam pravoslavni hrišćanin, nikome ne zanima ništa, pa mi smo odavno primili žigove, pa ja imam mobilni telefon, ja sam kontrolisan odavno, ali me uopšte ne zanima, ja se plašim samo živoga Boga, ali ne kao tiranina, nego kao ljubljenoga oca, ja se plašim svoga greha, da ne budem prekinut i odvojen od živoga Boga, od izvora koji održava ceo univerzum, ja se samo toga bojim. Šta može čuti? Najveći naučnici na ovoj planeti su i tekako bili duboko ukorenjeni u pravoslavu. I siguran sam
da nisu bili u pravoslavlju duboko ukorenjeni, ne bi im Bog dao takve nadprirodne darove. Samo što to svet ne prepoznaje. On ne prepoznaje da je taj čudesni, potpuno vanzemaljski čovjek, zvani Nikola Tesla, bio u stvari opomena čovečanstvu i pokazatelj da je to njemu Bog dao zato što je on apsolutno koren i loza pravoslavnog hrišćanstva. Da mu je otac bio sveštenik. Svi na to zaboravljaju, niko to ne pominje. On je bio genije. Pa čekaj, imamo mi koliko hoćeš genija, ali tako genija nemam. Eto mi kakvi smo, nikakvi Srbi, koje mnogo volim, i dobri, i divni, i blentavi, i zli, i opasni, i gostoljubivi, puni ljubavi, puni loših stvari kad umemo da budemo, eto iz naše loze, iz naše krvi se rodi taj čovjek. To je stvarno stvar o kojoj čovjek mora neki put da sedne pa stvarno duboko da razmišlja. I baš od svešteničkog deteta se rodilo to nadkosmičko stvorenje. Taj Nikola Tesla. I to je znak, to je simbol, to je pokazatelj celome svetu da je pravoslavlje odgovor na sva pitanja i dar i hrana i radost i disanje i sve.